od Jigoro Kana do današnjih dana. Kako je ratnička veština japanskih samuraja postala olimpijski sport i osvojila svet? Veliki šampioni, veliki mečevi. Uređuje Vuk Rašović. Naš gost Mića Ilić, trener Aleksandra Kukolja, pobedonosno se vratio iz Pariza i pristao je da nam podnese izveštaj kako je to bilo u gradu svetlosti. Mićo, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Jeste li naišli na sve one lepe scene koje mi viđamo ovde, a koje im priređuju njihovi poljoprivrednici? Preskočili smo. Prošli smo prvo večer malo do grada i to je bilo to. Posle smo bili ono po hotel hala. A, dobro. Zna se da je taj Grand Slam baš nešto ekstra. I ravno prvenstvo sveta i ponome ljudima koji su sad bili tu, to su potvrdili. Zanimaju me kompletno tvoji utisci, pa ćemo da idemo i na nas. Pa evo da kažu, i meni je ono prvi put na tom Grand Slamu ovako uz Acu i hvala Bogu, bilo je kako treba da bude. Mnogo lepo, ne znam, kompletni utisci van, ajde da kažemo, rezultata koje je Aca napravio su stvarno fenomenalni. Publika fenomenalna, prepuna hala. Rekli su da je nešto bilo između 15 i 17.000 ljudi, to su neke onako njihove procene. Na stranu što je toliko ljudi bilo, mnogo su potkovani što se tiče džuda, razumeju, sve im je jasno. Tu nema nikog ko nije džudista. Bukvalno od starijih ljudi do klinaca svi razumeju šta se dešava, nagrađuju dobre poteze. Čak i ako neko pobedi protiv Francuza, nagrade onako kako treba da nagrade. Baš onako mnogo lep jedan osjećaj. To su oni, to ih čini. Baš prelepo. Da, sjajno. Dobro, Aca je sada prvi naš muški predstavnik koji je osvojio medalju u Parizu. Do sada, u celoj istoriji. Tako je, to ste mi vi rekli kada smo se vratili, ja to nisam znao, ali evo. A dobro, od devojaka nam je odmah Svetlana već dva puta Milica. Milica, tako je. Ali ovo ima također veliku specičnu težinu, ja se sećam. Nekad su najbolje Mili Dragić, pa Niškanović, pa Lopatić, tu se dođe do petog mesta i tu se stane. I to smo već, jer za peto mesto u ono vreme trebalo je 4 pobjede. Jeste, bilo je uvijek prepuno. Pre nego se posvetimo Aci, to je znači biftek, da idemo malo na Gamnirung. U svakoj kategoriji, očigledno, je bilo velikih mečeva. Ima li neko ko je posebno skrenuo tvoju pažnju? Iskreno da vam kažem, moram priznati da nisam baš pogledao. Naknadno sam nešto gledao, ali bio sam više fokusirano na nacinu kategoriju. Iskreno i taj dan čak nisam pogledao mnogo. Dan pre toga smo stigli, otišli smo do hale, pogledali smo neke mečeve, do finala smo bili tamo, finala posle nismo gledali, stvarno je bilo fenomenalnih mečeva. To je 8-1, bilo i 7-8. I 7-3. 7-3, 8-1 muške i ženske su bile, čini mi se tada, da su bile 6-3 i 70. Tako je. 6-3 i 70, bilo stvarno fenomenalnih mečeva. Dobro, to su opake kategorije. Tako je. Međutim, trčkarao sam Aca dole, u tom momentu nešto malo trenirao, pa sam trčkarao malo do njega, malo sam išao gore da pogledam, tako da nisam potpuno obraćao pažnju. Morat ću da pregledam ceo onako turnir, što se kaže, naknadno. Bilo je stvarno fenomenalnih mečeva. Nema, svi dođu na oštreni i tu se pravi renome. Dobro, to su sada i poeni za normu. Tako je, da. Ima to dodatna motivacija. Već je finiš nekoliko Grand Slamova preolimpijskih igara, svi skupljaju poene. Traže svoje mesto, tako da tu su svi bili koji treba da budu. Ova kategorija u koju je Aca prešao za njih, to je koliko? 4 godine, jel da? Tako je, znači pre 4 godine još uvijek bio 90, pa negde u doba korone otprilike presečeno da on pređe u 100, ajde da kažemo 3,5 godine da je prešao. Aca je već očigledno drugo mesto na svetu, velike medalje po Grand Prix-ima, Grand Slamovima, to je već sad njegova kategorija. On sad već i tu treba pomaliti da skine kilo dva, jel da? Došli smo napokon dotle, došli smo sada, ja mislim da je ovo prvi turnir da je krenuo sa otprilike 101 kilom, tako da bio je na vagi super, 99 i 700. Ali prvi turnir da smo došli, baš onako da smo imali preko 100, što je napredak, odlično. I pokazalo se. Sleglo je to, da. E sad da krenemo prvo, mi reci, ko je sve bio u toj kategoriji?
Od prvih mislim da su nedostajali samo, Sulemanidze kod Soje, od ovih najboljih. Ne znam tačno, sad ovako da izvrtim na pamet, ali tu su bili svi. Znači, Wolf je bio tu, bio je tu. Da, on je novina. Tako je. Pa on je stalno tu, on se pojavljuje, negde izgubi, dobije, ali kad treba, zategne. Tu je ovaj mali novi, koga ja sam tu kao Araj, njihov svetski juniorski prvak. Super jedan onako. Vice šampion iz Portugala. Vice šampion iz Portugala, skinuo nekoliko skalpova, tuko je Korela, tuko je... Ovde. Ne ovde, na prethodni u Portugalu. Da, tukao je Korela, tukao je... Admijana onog. Admijana je tukao, tako je. Sve ih je onako lepo, fino poređao da skrene pažnju na sebe. Mislim, izgubio samo od malog Kanikovskog ovog Rusa koji je... Koji sad nije bio, je li? Da, Rusi nisu bili uopšte. Nisu bili ni Adamne, ni Kanikovski. Mislim da oni... Ne mogu ni da dođe. Među političkih odnosa mislim da ne mogu da dođu do Pariza tek tako. Tako da oni nisu bili tu. Da, izgubio Sulemanidze, koji ovde nije bio. Od Gruzina su bili neki... Bio li Partelijani? Bio ili Partelijani. Tako je, ili Partelijani bio, ali izgubio odmah, čini mi se, prvo kolo ili tako nešto. I još jedan mlađi Gruzin, da li Japaridze ili tako nekako se zaboravio sam. Ali bilo je, stvarno je bilo... Bio je Šerazadašvili. Šera je bio tu, bio je Batkujag, Mongol, onaj dečko koji je stvarno odličan. Bio onaj Švajcarac sa kojim se... Ajh, tako je, bio je on, bio je Palčik, bio je tako je. Fara je nedostao, Fara nije bio tu, recimo, od tih, ajde da kažemo, top 15-20. Nemci su bili tu. Onaj Portugalac. Fonseca njega nema već neko vreme, u poslednjih nekoliko turnira ga nema. Da se nije povredio, šta je? Možda ga Aca ispisao u Zagrebu, ne znam. Dobro, to mu je bilo drugi put, je li? Da, možda je ovaj, možda ga ispisao. Pribira snagu. Tako je. Dobro, znači, došao Volk, došao Šerzašvili, došao Palčik, došao... Tako je, tu su, da, osim tih prvih nekih, iz prvih 10 možda je falilo trojica ili četvorica, manje Rusi, to je stvarno bilo... Je li Libertalijani po tebi gotov? Pa ja bih rekao da jeste, ne deluje ovako s polja, ali mislim da tu lagano... Da, stavaš i osem to kurve. Da, 34 godine, tako je. Nema gde nije uzeo medalju, to je sad prvi put da... Mislim da je on... Da je on dosta uradio, da. Ovaj drugi mali Gruzin mi je mnogo nezgodniji, on je baš onako, da, Sulemanidze, on je, mislim, da je prvi trenutno na svetskoj rang listi, zato nije bio ovde, ali on je onako, mislim da je mnogo sad bolji od Lipartelijanija, da. Da, pratim ga. Dobro, oni su moćan pogon tu. Da, pa tu nema, oni imaju svoji... Je li Bekauri bio? Bekauri je bio prijavljen, ali se nije pojavio. Tamo vodi se kao da je pao vagu, međutim ne znam da li uopšte izlazio na vagu ili nije izašao, ali viđali smo ga tamo da se šunje, tako da, samo nije izašao. Kad smo čuli da Aca uzeo bronzu, radosti nije bilo kraja, te bronze uvek imaju zlatni sjaj. Tako je. Uvek se više slavi bronza nego srebro, jer se srebro uzima, tako je. Ono, na medaljama kad su kao u mimohodu srebro, a bronzo je osmeh. Pobjeda, ipak je pobjeda. Kaži mi, kako su tekli njegovi mečevi? Pa ovako, prvo kolo je radio, u stvari prvo kolo je praktično bio slobodan, jer je bio kao osmi nosilac, tako da je išao na, veše prvo kolo, samo da se prisetim, u ovom moment mi je pobeglo, Brazilac Gonsalves. Isti onaj Brazilac koga je tukao u Zagrebu. Mislim da je on u tom momentu nešto tipa 12. na svetskoj rang listi ili tako nešto. Sjajan jedan borac, onako prilično snažan momak. Nezgodan, skidao skalpove i gubio, ali uvek tu negde. Znači uvek dotera negde do četvrtfinala, polufinala. Dešnjak desni na levi gard. Aca je znao, od starta je imao ideju šta radi, gde ne sme da se postavi, gde mora da se postavi, da mu blokira prilaske u kosti, da jednostavno kod njega nema previše iznenađenja. On je borac koji je fajter, ulazi da se bije i tu nema priče i onda ne može previše ni da iznenadi. Ima 3-4 stvari koje stvarno dobro radi i te stvari moraju da se blokiraju. E sad, pošto ga Aca tukao u Zagrebu, onomad, nismo bili sigurni da li će, pošto je baš ozbiljan fajter, da li će da uleti sa ciljem da se osveti ili će da uleti onako malo povučeno, jer je video da nije svejedno. Ipak je ušao onako malo povučenije, ali je pokušavao da dođe u svog gardaca i sve to blokirao, dva vazarija, učimata, tako je opet dva puta je bacio. Učimata, vrlo slično u bacanju iz
Zagreba, čak i kraj bio isti, okrenuo se za maltene 360 stepeni, pobegao na Vazari, krenuo je na tu stranu, taj Otošim završio učimatom iz nekih par pokušaja i posle toga je ručnom tehnikom takođe na istu stranu, neka varijanta su mi Otošije završio. Ovaj posledno 2,5-3 minute na otprilike borbe dva Vazarija, baš onako odlično. Bilo je baš kako treba se otvorilo. Pritom je on imao, Gonsalves je imao meč pre Ace, pa je već bio zagrejan onako, Ace je bio prvi meč, morao da se uđe, tako je. Podvuđen duh, podvuđeno telo i tako dalje. Tako je, nimao, mislim, bio čak ni pretežak nešto meč, tako da relativno brzo ga je završio, tako da je ušao prilično zagrejan, ali rešio je to Aca mnogo bolje nego što smo se obojica nadali, da kažemo. To je bilo prvo kolo, odnosno Acino prvo kolo, sljedeći meč je bio... Da, drugom kolu, tako znači je, drugo kolo, Dota, Acino, da, Dota Rai se zove, klinac Japanac, svetski juniorski prvak, nikada Nova nije radio... Nada. Nova Nada, odličan je onako, baš je radio onako fino školski iz revera, što se kaže, japanski, isto levi gard, levi na levi su bili. Imali smo neku ideju šta bi tu trebalo da se uradi, to je Aca sproveo, znači trebalo da se blokira, se ne ulazi. Mnogo je nezgodan kada se uđe levi na levi. Levi na levi ume iz ukrštenih ruku da zakači neki daleki osvod, pošto je prilično visok negde Acine visine, otprilike. Zakači neki daleki osvod, pa se okreće nešto onako nezgodno. Uči mato, uči standardno japanski, tako da ume iz sve ostale koje je pobedio pre toga je tukao na... Praktično tu kao iz njihovog napada. Znači, odgovori napadom na napad. Onako, jako, jako nezgodan tip. Jedan poprilično bazično radi. Nije to neka straobalna borba za gard. Nenormalna, klasična japanska, tvrda, čvrsta. Ne možete da priđete. Tako da, negde je to bilo pročitano ranije. Pregledali smo neke mečeve sa levacima kako radi. Aci bilo jasno koju ruku mora da mu blokira i šta mora da uradi. To je radio sve vreme. Dobio je tu neku kaznicu na početku, mali imao nekoliko ulazaka, nekih ouči, a par je ušao nadaleko, ali bezopasnih. I posle toga Jaca u parteru odradio svoje. Znači, pali su dole, kombinacija, videli ste na snimku, da je bila stvarno kombinacija. Svi su prikazivali to. Svi su prikazivali, prilazili su ljudi, posle čestitali, stvarno je bio fenomenalan potez, znači iz nekog... Mislim da je povratio među Francuzima onaj ugled najboljeg parterašara sveta. Tako je, tako je, tako je, tako je. 100%. Iz polu gdje se izvuku, radio je gušenje. Da, dugo će se pričati o tome. Tako je, tako je. I to je jednog baš tako perspektivnog i izuzetno... kvalitetnog boca. Baš izuzetno kvalitetno. Ja da su me neko, da su me pitali pre tog meča, ja ne bi smeo se kladiti. Ja nekako nisam bio, daj da kažemo da mislim, Aca nikad nema problem sa ljudima koji rade džudo. Znači, sa džudistima. Znači, sa njima se nadmudruje i tu je stvarno dobar. Veći problem ima sa ovima koji su posljedica nekog tradicionalnog rvanja, pa ulaze u kosti, pa tako, Uzbeci ili tako neki koji nisu, da kažemo, čist džudo. Sa ovima on ima priličnu ideju šta će da radi i mnogo dobro to radi, tako da... Očigledno. Tako da tu je... Ja nekako nisam imao iskreno... Očigledno. Više me ovaj treći meč plašio intimno. Radio je sa Kazakom, sa Kazakstancem, malim koji... Koga je već jednom je tuko, jednom je izgubio. Nezgodan je tip što se baca dole na kolena pa mu sviraju to kao napade. Ide bez namere da baci, baca se nisko na kolena, što morote, što se ode, što seo i nage. A to mu broje kao napad. Računaju kao napad, on tu radi 10 puta, natera na Hasoku Makije i onda problem. Nažalost, današnja pravila mu to dozvoljavaju da radi, on to koristi svestrano. Mnogo je nizak, mnogo je niži od Ace, onako bombica jedna. Znači, ne možeš da ga uštopaš, jel? Ne možeš, Aca ga reši u gardu, on se nešto provuče. Na samom početku imao bukvalno tri provlačenja glave koje sudije nisu sankcionisale za redom, što mi nikako nije jasno u prvoj minuti zašto Shido nije došao. Čisto dva provlačenja glave gde je kod Acinog aktivnog garda. To mu je posle dalo krila da on može da radi i dalje šta god treba, da neće biti kažnjen kao što nije bio kažnjen. Doterali su do zlatnog boda, su negde doterali i tamo je ušao, bacio se niski neki sode. Aca ga je preskočio da uradi polugu na drugu stranu, ovaj se svalio na drugu stranu i praktično Aca pao na bok na drugu stranu pokušavajući da uradi polugu. Njemu su svirali bacanje i to je bio kraj. Tako izgubio u stvari. Tako je. Iako je pre toga, recimo, da je zaslužio mnogo Shida pre toga, ali, nažalost, takva su nam pravila sada, moramo se uklopiti. Dobro, ja sam tu pristupio, sve okej. Kažem, meni je bio u početku, to je, da kažemo, najmanje opasan od ovih protivnika. Sad, međutim, on je tu pobedio, tukao je Korela na sličan način. Korel je trebao da bude taj sledeći, što je onako,
dalo da razmislimo da možda je u formi i da, da. Se nešto Aha. dešava. I dešavalo se. To je sreće, to bilo četvrt finale, pa ovaj, posle toga AC imao repasaž. Repasaž dalje, Turo Bojev, svetski prvak, Uzbek, onaj visoki, kog 2 metra se, kog sam se ja iz 2022. Da, generalno nismo znali šta da očekujemo. To je u stvari jedini meč gde nismo imali neku posebnu taktiku. Pitao sam ga pre meča šta nam je taktika. Kaže, taktike da nema taktike. Tako da, to je bilo to. Pošto generalno unazad eto godinama od kako u stotki pričamo o svim borcima šta bi bilo kad bi bilo, kada bi se sreli. Već smo imali unapred, njega smo 100 puta do sada prevrteli kroz trening šta bi se radilo protiv njega, kako bi se radilo. Imali smo negde ideju kako bi to moglo da ide, ali nikada nije s njim radio čak ni na kampu, tako da nismo znali šta može da se očekuje, koliko je snažan, koliko nije snažan, koliko... Znali smo da radi levi gard izvorno, ali isto tako baca iz desnog. Preklopi sa levom rukom, ako ne prođe, on preklopi desnu, pa baci desni, neki makikomi zakači, ja pa gurne sa drugom nogom. Pa ono, one da. Godine kad je bio šampion sveta, video sam ga da ga niko neće pobediti. Tako je. To je Acijan veliki uspeh. Tako je. To mu možda je on najbolji skalpova. Tako je, tako je. Ovaj, uspeo je da mu uštopuje tu ruku, koja, ovaj, tu njegovu praktično levu ruku kojom ovaj nabacuje preko. Uspio bi prilično ga isfrustrirao, u jednom momentu je počeo da vrišti, onako Aca ga je baš bacio malo u razmišljenje tada šta se dešava. I mislim da je tu bio onako prvi korak ka pobedi. Da. Vratio ga je nazad dve kontre, ga je vratio. Uspio da ga uštopuje na vreme kod onih njegovih ulozaka, vratio ga je dva puta. Ovaj imao jedan vazar i uspio u jednom momentu da prođe taj makikomi, nešto je prevalio Acu na stranu. Ušli su u zlatan bod, vazari, u zlatnom bodu Aca. Je li Turo Bojev izjednačio? Jeste. Da, da, Aca je bacio u prvoj minuti, već nešto kraj, čini mi se prve minute, ako se dobro sećam. U zlatnom bodu. U prvoj minuti regularnog dela, odmah vrlo brzo je Aca bacio unazad. Ova je vratio nešto posle, recimo, dve minute, je vratio, na primjer, vazari. Dobro je to Aca radio kontrolisano, sve vreme nije mu dao dalje da ulazi, nije tu bilo neke posebne opasnosti više, ali nikad ne znaš, njemu je dovoljno jednom da se nešto, jednom da ne bude tajming dobar i preklopi i završi posao. I onda je, ne znam ko je to sad već bio minut, prvi, drugi minut, mislim da je čak u drugi minut produžetka vratio ga Aca unazad, je nešto okačio dole kouč i međutim Aca je pre toga bacio, tako da, ovaj, Aha. Su svirali, gledali su kome da sviraju, svirali su Aci, mislim da je... I bilo je njegov. Mislim da jeste, kad pogledate, mislim da jeste njegov definitivno. Tako da je to bilo rešeno, onako i ništa, borba Sjaj. Za medalju. Tu je onako izazvao poprilično aplauz kod Francuza. Jer, da, sigurno, je, sigurno. Da, mislim... Dobro, zna se koji je to skala. Tako je, tako. Je li to bila medalja? Ne, to je bio prvi meč repasaža i onda znači, se ide. Za medalju išlo... Znači, za treće mesto protiv Savickog, Ukrajinac. Dobro. Ukrajinac koji generalno nije od top, recimo, tih 15-ak ljudi. Međutim, imao je jako dobar dan, taj dan. Izbacio Palčika, izbacio je još jedan skal... I da, Kostojeva izbacio onog Rusa što radi za Emirate. Njega izbacio i tek je od Wolfa izgubio praktično u polufinalu. Jako je dobro radio taj dan. Aca je s njim radio na kampovima, ima pojma kako ide i uglavnom ga je rešavao, onako drastično ga je dobijao. Međutim, očigledno je da je ovaj bio spreman taj dan, imao je dobar dan i negde imali smo oprez, što se kaže. Aca je bio prilično siguran da će rešiti taj meč, ja sam negde nisam imao sam dobar osjećaj. Međutim, kad neko ima tako dobar dan za respekt je i onako za povući ručnu je, da. I tako je bilo, u stvari. Znali smo gde je opasan. On je prilično bazičan borac, jak desni gard, nabacuje ruku, ide napred-nazad. Kad poklopi, on ulazi i napravi ozbiljan problem. Aca je to izbjegavao. Jednom je možda bilo onako nešto dramatično. Međutim, čak nije ni dramatično, ali eto, kažemo, opasno. Ličilo je na opasno. Ličilo je. I ono što znamo je da, recimo, posle treće minute on počinje polako da pada, jer je prilično jak, onako, lepo građen momak, jak i onda se troši. Baš se potrošio, počeo preskače tu borbu za gard, krenuo da naskače gore, Aca je bio super, fizički je bio dobar, krenuo je da tu ovaj, preseca, da ulazi, prilično dobro je ulazio i praktično je na tih nekih 9-10 njegovih ulazaka ovaj, dobio tri puta kaznu za neaktivnost i Aca je dobio na Hasoku Maki u stvari posle neka tri uzastopna ulazka su mu dali treću kaznu. Ali je bilo je očigledno. Je li to bilo bez zlatnog boda ili u zlatnom bodu? To je bilo u zlatnom bodu, je došla treća kazna. Znači, ušli su sa dve kazne u zlatan bod.
Kad se rešio, znači, je već bio gotov. Da, već je bio gotov, bilo je samo pitanje vremena da li, gledano sa strane, onako, da li će ga baciti ili će ga rešiti na kaznu. Oni su dodelili tu kaznu vrlo brzo posle nekih ACI-nih par ulazaka, znači, koji su bili dobri. To, da, baš je bilo superiornost, tako da eto. Dobro. Da kažem još veći, da, to baš moram da kažem, jer to je ono što se ne vidi iza zavese. AC ušao sa temperaturom, praktično je bio na antibioticima do dan pred nastup. Dan pred nastup imao temperaturu ozbiljnu, onako treso se fino, nismo znali šta i kako će da bude. Međutim, eto, povratio se protiv Turobojeva, opet u jednom momentu povredio trbušni mišić. Ima rupturicu od nekih pola santimetra do santimetra, tako praktično meč i po je odradio sa rupturom na stomaku, uvezan, ufašovan i sa temperaturom. I što meni daje onako još veći, ne, ali, odradio je odlično, da. Bio je super spreman. I Zagreb je pokazao. Bila mu je glava odlična, mislim to da je to presudilo, da potpuno eliminiše bol i temperaturu. Tako da je bilo dobro. Zvezdani trenutak njegov i naša igra. Stvarno jeste. Savršeno. Tamo su u finalu došli Wolf i Šerazašvili, dva velika imena. Jeste. Neko ko je dobro. Šerazašvili nije bio do 100 kg nikada prvak sveta. On je bio to nije, do 90, tako je, do 90 puta, i to dva puta, da. Ali pretpostavljam da je imao ozbiljnih medalja. Jeste, mislim da je imao, on kada je prešao u 90, on je malo posle AC-a prešao u 90. U 100. U 100 prešao i u startu je imao onako i on prilagođavanje, nije mogao da ove pobedi jednu, izgubi drugu. Onda je nabacio dosta mase, prešao je preko 100 kila. Ono, van... Ali je ga imao, ne pisao koliko i AC-a. Tako je, tako je. Isto, vrlo slične, čak i slične građe. A Turobojev koliki je? Pa joj, ne znam, meni izgleda ogroman. Je li više od toga? Više, ima dva metra sigurno, ako ne više. Da, za pola glave iznad AC-a, onako kada smo stajali pred izlazak, baš je onako, mislim, visok momak, tanak. Tanak, međutim, ono što kaže AC-a nije presnažan. Znači, ono što biste možda očekivali, ali koristi te svoje poluge duge da napravi ozbiljan problem. Nijedan rezultat njemu nije nedostupan. Tako je, tako je. Vrlo, vrlo nezgodan tip. Tako je. Vratio se Wolf, olimpijski pobednik. Da, on se uvek tako nekako vrati pred olimpijske igre. Da, u nekoj priči sa Japancima, Aci su rekli, japanski selektor je rekao Aci da planiraju, Araija planiraju za olimpijske igre. I ovo bi trebalo da je bio njihov, onako, što se kaže, duel, da se odluči ko će na olimpijske igre. Ali, ovo je ispao da Aci, Wolf je bio prvi, tako da nije nemoguće da će Wolf u stvari da ode na olimpijske igre, iako su u glavi planirali ovog malog da pošalju. Dobro, mogu se opredele dvostruko, da kažu ti već imaš zlatnu olimpijsku medalju. Tako je, to sad ne znamo, da. A mogu i da kažu ovaj nam je sigurniji, ovaj ima još uvek vremena. Tako je. I te kako ima vremena za Araija. Tako je. Tako da, no, mislim, dobro, 19, ali to je... Da, a? 19 ili 20 godina imamo. To je sada problem. Tako imaš je. Imate dvojicu koji mogu da uzmu medalju, onda je... Videla sam onu sigurnost koju je Wolf imao na olimpijskim igrama, videla se i ovde. Jeste. On, kada se vrati, gledao sam kad je bio prošli turnir, je bio isto. Mislim, baš u Zagrebu da se pojavi da nešto nije slavno prošlo, izgubio, čini mi se drugo ko tako nešto. Nije baš bio najbolji. Tu gde je ovaj mali bio finalista. Tako je, tako. Ne taj turnir, nego turnir koji je Aca uzeo u Zagrebu. U Zagrebu, da. Mislim da je on tu bio, da je tu negde ispao ranije. Nešto nije baš bio u formi. Najsad nisi ni pojavljivao nešto po turu. I evo sad je izašao i... Da, ne znam da li je pre toga bio, iskreno nisam ispratio posljednje dva turnira kako ali, treba, ali... Nema šta, videlo se. Pa to... Nikoga nije ugrozio. Tako je, to je borac koga zna se šta se očekuje. Sve ih je, čak i Šerazašvili je u suštini lako. Ne mogu da mu se odupru jeste, i ne mogu da ga načnu. Jeste. Sve je uslove. Nezgodan pritom izgleda poprilično van forme, kad ga vidite napoju, nakon Stomačić baš je nevjerojatno. Ja mislim da je jedini u 100 kila koji stvarno izgleda kao da je sa iz kafane došao. Tako deluje. Ali eto, radi čovjek. Ne, Japanc. Ne znam, do 90. je li to je bio taj dan? Taj dan, dan. Tako da je li Žgank uzeo medalju? Jeste, Žgank je bio... Da nije prvi? Čini, mislim da je čak i prvi bio Miha, jeste. To prvi je bio, to je već za redom, ne znam, treća, četvrta medalja. Miha je baš onako ušao u formu i baš uzima on i deluje moć. Da. I pravo ti kažem, navijam za njega na neki način. Pa da kažemo negde naši, od naših je ovde, tako da odmah, ja volim kad oni dobijaju. Odmah posle Majdova u toj kategoriji je on na neki način najbliži. I tako bio je s Majdovom finalista i bio je prvak Evrope i nema šta. Jeste, nema spektakularan judo, nema neki onako...
Lepršo judo, ali je stamen, jak, sve, solidan. Sve elemente. Sve elemente. Dobro odbranu, dobar napad, tako. Odličan parter. Sjajan judista, vrlo inteligentan tip, je, tako da... Podseća me, on je u stvari bolja varijanta nekadašnjeg Macarola. Slovenci su umeli da imaju takve boce. Da, oni su imali... Kompletne boce. Tako je, da. Tako, znači, vraćaš se sa najlepšim utiscima. Sve je bilo kako treba. A ta medalja je bila razlog zato radovanja. Zato je sve lepo. Yes, zato sve je ostalo lepo i bilo. Šta planirate sad? Pa sada je Aca trenutno u oporavku. Spustili smo potpuno intenzitet. Ne može judo da radi narednih, mislim, još ovu nedelju. Od sledeće će lagano da uđe u kimono. Radimo teretanu, radi oporavak sa fizioterapeutima tog mišića. I da vidimo onog momenta kad ne bude više rupice, krećemo dalje. Tako da sledeći plan je polovinom marta je kamp u Nimburku, nekih 6-7 dana i onda je krajem marta Antalija. To je sledeći Grand Slam i onda krajem aprila evropsko prvenstvo. To je ono što je u planu. Ostalo se sve preskače, mislim nema ni potrebe generalno, tako da i potom čekamo sve imamo sezonu. Onda su udenuti svetske negde tu krajem maja ove godine. Iako to nije po nekim, nikad, ono što se kaže, pravi u godini, tako je udenuo se svetsko prvenstvo. Ne mogu da verujem. Da, i to baš najnezgodnije nekih mjesec dana, kraj maja otprilike, tako da praktično 2 mjeseca pred olimpijske igre. To do sad nikad nije rađeno. Loša, po meni loša odluka, ali bože moj, tako je kako. Ovo, tako da bilo je... Gde će biti šampionat sveta? Mislim da je dali Abu Dhabi ili Dubaj. Mislim Abu Dhabi nešto. Aha. Emirati su u pitanju, čini mi se. Pa možda ti za to i dati. Pa, verovatno. Oni dobili želju da napravi prvenstvo sveta. Verovatno, ali opet na 2 mjeseca pred olimpijske igre sa mjesec dana razlike između od evropskog prvenstva nije baš onako najsjajnija odluka. Pa da. Tamo smo planirali bili da onako, ukoliko sve bude ok, Aca se kvalifikuje za olimpijske igre, posle evropskog 3 mjeseca se napravi jedna fina pauza i novi onako ciklus priprema za olimpijske igre, ali... To tako uradite, ovo nekako bude kao neka vrsta... Pa bit će uspuh, vidjet ćemo, ali opet svetsko je svetsko. Opet. Pitanje je koja je ovo Jacina godina, da li posljednja, pretposlednja, vidjet ćemo šta je odlučio. Tako da, mislim, bilo bi dobro da izađe i na to svetsko, onako spreman. Bilo, jel da? E pa dobro, lepo. Vidjet ćemo. Ništa. Ima šta da očekujemo, ima čemu se nadamo. Nadamo se svi. Naš Majdo nije bio u Parizu, je li? Nije bio u Parizu. Bio je samo Aca od muških. Tako je. Da li je on nešto, da nije nešto i on malo povređen ili... Ja mislim da nije povređen, nismo se čuli, tako da moja pretpostavka samo da jednostavno preskočio. Da, pa da, mislim, oni umeju da odrede. Tako je, ima dovoljno poena za olimpijske igre, mislim da ne može niko da ga ugrozi, tako da nema, mislim da ni nema potrebe, sad gledano sa strane, stvarno nisam sa Ljubišom pričao o tome, ali mislim da definitivno znaju šta rade ljudi, tako da. Uvek su znali. Da, uvek su znali šta rade, tako da. Ništa, imamo čemu da se nadamo, tebe čekamo, hvala ti si došao. Vidimo se opet, nadam se, sa dobrim vestima. Mi se vidimo, a nadam se će biti dobre vesti. Tako je, svakako. Hvala ti, hvala vam. Pobedonosno jezdi po beogradskim i srpskim strelačama judo klub Teudvenik Kortega, a danas nam je u gostima Đorđe Tomić, rukovodilac stručnog rada. 2 čovjeka tamo obezbeđuju sve potrebne uslove. Jedan je Soko Ukić, menadžer kluba, a drugi je Đorđe Tomić. Đorđe, dobrodošao u našoj emisiji. Hvala vam puno što ste me ponovo pozvali, što sam vaš gost. Pre nego što krenemo sa razgovorom, da kažemo da tom klubu pripada gospodin Rutović, koji je napravio prošle godine fenomenalan rezultat, nedostižan šampion Evrope i šampion sveta u kadetskoj konkurenciji i prešao u juniore. Tako. A sada stižu novi kadeti kao garancija da stižu novi Rutovići, a ti nam sad reci šta su ti dečaci uradili prvo na prvenstvu Beograda, a onda na prvenstvu Srbije. Pa na prvenstvu Beograda smo bili sjajni. Imali smo prvo mjesto u kategoriji do 60 kg, gdje je Veljko Varničić bio, dakle, prvi, uzeo zlatnu medalju. Onda do 66 kg Boris Janković, također bio prvi na prvenstvu Beograda. Lucija Pavić u ženskoj konkurenciji u kategoriji do 70 kg i ona je uzela zlatnu medalju. I Nikola Obradović, kategorija do 81 kg, bio je također prvo mjesto. S tim što moram da napomenem da smo imali srebrnu medalju
takođe u kategoriji do 60 kg. Gde su Veljko, finale, jel da? Da, Veljko Varničić i Marko Antić su uradili finale. Marko je toga puta uzeo srebrnu medalju. I imali smo bronzanu medalju Dijana Živojinović u kategoriji do 48 kg za devojčice. Bravo. To je bilo prvenstvo Beograda. A Srbije? Pa na prvenstvo Srbije smo otišli sa 6 učesnika. Kao što i sami znate, na ukupnom plasmanu na kraju smo uzeli 3 zlatne medalje. Dakle, jedini smo klub koji je na tom prvenstvu države uzeo 3 zlatne medalje. Dakle, u kategoriji do 60 Veljko Varničić, kategorija do 81 kg Nikola Obradović je uzeo titulu i u ženskoj konkurenciji Lucija Pavić u kategoriji do 70 kg takođe je bila prva. Da. Oni svi vežbaju, naravno, zajedno. I liče li se kao škola ili svaki ima svoju individualnost? Pa uglavnom imaju, za sve njih je vezana dobra borba za garat, dobra želja, dobar trening, jak trening, posvećenost. Ja iskreno sam otprilike u te tri kategorije donekle i očekivao da će titule pripasti nama u tim kategorijama, s tim što moram da priznam da me Lucija Pavić, koja je prva godina kadeta, ove godine bila, od nje nisam baš očekivao da će biti prva i na Beogradskom i na državnom prvenstvu, ali ona je to uspela. Zaista je bila fenomenalna, nadmašila je i samu sebe, tako da je pokazala da i ona vredi, ne samo što je bila dobra u mlađim uzrasnim kategorijama, nego i sada kao kadetkinja. Ne znam koja je ovo po redu njena državna medalja, odnosno prvo mesto na državnom prvenstvu, tako da je ona nastavila tu tim stopama. Što se tiče Borisa Jankovića, od njega smo očekivali da, ako ne ponovi rezultat sa Beogradskog, onda da bude bar tu negde državna medalja. Međutim, jaka konkurencija bila, žep se nije poklopio, nije bio baš sjajan dan. Protivnici su bili zaista fantastični, uzeo je peto mesto, tako da smo i od njega očekivali ili možda neko finale da je bio bolji žreb ili bar medalju. Dobro, ali i bez njega ste uzeli tako sjajan rezultat, a on će se pojaviti sljedeći put, to tako jest, biva. Jeste, on je višestruki prvak države, prošle godine je bio dvostruki prvak države za mlađe kadete i na školskom državnom prvenstvu, tako da ove godine ga nema na postolju za kadetsku konkurenciju, ali svakako da... Biće mu motivacija. Svakako da. Je li on još jednu godinu kadet? On je i ove i sljedeće godine kadet, tako da... Momak je koji je nastupao i na međunarodnoj sceni, tako da isto se nadamo i očekujemo od njega ove godine, kao i od ostalih. Odlično. Dobro, cela sezona je pred njime i pred vama. Tako je. Ima li nešto u njihovim tehnikama što se ovog puta da je neko od njih isijao nešto lepo i čime si ti kao trener bio? Da, rezultat je rezultat. Oni su mogli to da postignu i da sve budu same kazne kao deo dobre pripremljenosti i tako dalje. Svakako su me oduševili svo troje sa tranzicijom u parteru, što je mene onako kao trenera baš oduševilo i nešto čime sam ponosan. Pokazali su dobru tranziciju iz stojećeg stava u parter. Dosta mečeva su pobedili u parteru. Neke stvari koje smo vežbali su uspeli da implementiraju, pa čak i na tim najvećim takmičenjima na domaćoj sceni. Tako da je to nešto čime sam zaista ponosan. Kada ne uspeju da završe protivnika gore, onda uspeju da povežu i da u parteru naprave onaj maksimalni ipun. Kompletni su. Pa, rade, vredni su, posvećeni su, imaju veliku želju i to je ono što je jako važno za ovaj sport. Tako da ne sekiramo se za njihovu budućnost. Da li ste do sada kao klub nastupali u ekipnom takmičenju? Bili smo na ekipnom takmičenju za kadete. Prošle godine smo nastupali na dva takmičenja. To su bili međunarodno takmičenje u Minhenu, gde smo osvojili... Ekipno kadetsko. Tu smo naravno... Nismo bili sami. Imali ste pojačanje. Poveli smo neka pojačanja iz Beograda, naravno, zahvaljujući našim prijateljskim klubovima i Partizanu i Crvene zvezdi i Rakovice, odnosno nekadašnji Beogradskom judo klubu, nekadašnja sekcija Rakovice. Tu je i jedan klub iz Dinamo Pančeva, od koga smo isto uzeli jedno pojačanje, takođe momka iz Rume, ali konkurencija je bila fantastična, bilo je mnogo ekipa, imali smo čak 7 ili 8 mečeva da bi osvojili zlatnu medalju. A osvojili ste zlatnu medalju? Srebrnu medalju. U finalu smo bili poraženi, bilo jako gusto, ali je bilo fantastično takmičenje gde smo imali i drugu postavu. Jako lep format gde je grupa od 6
klubova se bori svako sa svakim, pa posle ponovo četvrtfinale, pa polufinale, muške, pa finale. To su sve muški sastavi, jel da? To je bio miks. Bio je miks sa četiri muški i četiri ženske. Toliko, po osam ljudi uvijek. Tako je, jako zanimljivo takmičenje gde je bilo i ekipe iz Slovačke, i Slovenije, i tri ekipe iz Nemačke. I bilo je, sad mi stao de mozak, ali bilo je baš dosta ekipa i mi smo zaista bili jako dominantni. Prvi smo bili u grupi, pobedili smo sve mečeve, sem u finalu gde smo eto malo zatajili. Par mečeva bi je odlučilo i to je naša srebrna medalja s tog međunarodnog ekipnog turnira, a na domaćem turniru Serbian Open osvojili smo zlatnu medalju. Samo naš tim, bez ikakvih pojačanja. A, dobro, sjajno. Naravno, sa kapitenom Rutovićem, dakle, cela ova ekipa koja je nastupala i na državnom prvenstvu bili su i deo je te ekipe. Je li Rutović bio u Nemačkoj? Jeste, ali je bio samo kao podrška, zato što je 2006. godište po njihovim propozicijama, nije im bilo prostora, odnosno nije bilo dozvoljeno nastup. Bio im je star, jel da? Tako je. A, dobro. Mi smo ostali posle tog takmičenja tamo u Nemačkoj, ostali smo na dva treninga. Da, mali je kamp bio, ali bio jako lepo iskustvo, jako lepo druženje. Odlično. Jako pozitivna stvar. Odlično. To bilo bi lepo tu decu pitati kako su oni to doživjeli. Ja samo mogu da zamislim koliko jedva čekaju da im se nešto tako ponovi. Njihova organizacija je jako dobra što oni kada se pozovu na turnir, odmah se potrudi da vam obezbede i troškove prevoza. I smeštaj je jako simpatičan što nismo spavali u hotelima, nego smo u toj velikoj sali gde je bilo takmičenje, gde oni treniraju, tu smo spavali. Ali to vam je bila ušteda u troškovima? Ušteda je jako lepo druženje i simpatično je, ništa nam nije smetalo. Poneli smo i neke dušike, neke vreće za spavanje, tako da je bilo jako lepo iskustvo i druženje i sve ukupno jako lepo. Super. Mi danas iz tehničkih razloga nismo bili u mogućnosti da čujemo aktere, ali se ja nadam da ćemo to uraditi već sljedeće nedelje. A što kažu, tebi stavljamo na srce da nas u tome pomogneš i da ta deca dođu. Ne mogu ti kažem koliko se radujem da to tako dobro ide. Svi su oni meni iz celog Beograda podjednako dragi i tako dalje, ali ipak jedna mala nit me vezuje imajući u vidu da su Sokoje i ti tamo zajedno i da vam to tako dobro ide. Mislim da se svi tome raduju. Ja verujem da vi verovatno motivišete vaše protivnike da i oni rade, ali verujem da nema niko ko se ne raduje vašim uspesima. Hvala puno. Vidim kako ste i napravili odnose i kad se i ti zajednički trenizi, kad se nešto slavi, svi ste tu zajedno. Mislim da je jedna atmosfera u Beogradu onakva kakva se samo može poželjeti. Jeste, to je nešto sam ja teo da kažem, zaista zdrava je konkurencija. Čestito bih i Partizanu i Crvenoj zvezdi koja je zaista bila prva na ovom prvenstvu države za kadete. Partizan je odmah bio ispod nas, tu je i Beogradski judo klub koji je bivša sekcija Rakovice. Zaista od pet prvih ekipa na državnom prvenstvu, četiri je bilo iz Beograda. Novosadski je bio na drugom mestu, isto sjajan klub iz Novog Sada koji imaju fantastičan rad i fantastične rezultate. Imaju prvakinju sveta kao što imate prvaka sveta. Tako je. I to što ste rekli... Da li se neka od vaših takmiči sa ovom malom Andrićem? Pa Lucija Pavić je trebala i nastupala u toj konkurenciji, međutim Aleksandar ima problem s nekom povredom, pa ovoga puta nisu se srele, ali sad će se sigurno sresti. Dobro, u toj iste konkurencije će nastajati rezultati. Jasno. Svi smo mi prijatelji, čak se i pomažemo i zajedno idemo i na kampove, na turnire, zajednički spavamo, tražimo smešte, organizujemo prevoz, tako da iako smo na strunjači i na tatamiju, što se kaže, protivnici, mi smo van tatamija prijatelji, jedan drugome čestitamo i guramo se i mislim da je iz te neke zdrave atmosfere, mi smo svi tu negde generacijski, mislim da će izaći i dobar rezultat i da ne moramo da sekiramo. To se osjeća, to se na prvi pogled vidi, to je mnogo lepo, mnogo lepo. Čestitam. Hvala. Hvala. Dunjevina La Perla prirodno je bogata omega-3 masnim kiselinama koje povoljno deluju na rad i funkcije mozga. Razmišljajte zdravo. Razmišljajte o La Perla Dunjevini. Dunjevina nemačkog kvaliteta po najvišim svetskim standardima i sa najviše različitih ukusa. La Perla. Kvalitet koji se prepoznaje.
sa tradicijom dužom od 100 godina. Pravo iz srca Italije. Jedna porodica pretočila je svu svoju strast u kvalitet i inovaciju. Na naše stolove donose nam prefinjen i originalni ukus jedinstvenog povrća. Muti. Jednostavno paradajz. Od Jigoro Kana do današnjih dana, kako je ratnička veština japanskih samuraja postala olimpijski sport i osvojila svet, veliki šampioni, veliki mečevi, uređuje Vuk Rašović.